Sigurno ste svi čuli za LOL surprise lutkice. To su one male glavate sa velikim očima i ustima kao da će da urade nešto što ne bi smelo zato što su bebe. Ali uglavnom ja sam otkrio da postoje igrice u vezi LOL surprise lutkica. Tako da odlučio sam da danas igram to. Tako da idemo ono da probamo prvu igricu. Evo ovako, prva igrica se zove LOL... LOL surprise bubble, nešto bubble, vidite, to su te lutkice, znači stvarno, meni su ove lutkice jako strašne, zato što imaju ogromne glave i još veće oči, a usta, pogledajte, svi imaju ovako usta, znači bukvalno kao da samo čekaju, da, tako da uglavnom, hajde, idemo play, nemam pojma šta se ovde, joj ne, to je ona igrica, ej, ok, sigurno ste svi igrali barem jednu, ovakvu igricu barem jednom u životu, poenta ovih igrica je kao da udarate ove lopte i kao, da, jako, jako zanimljivo, ovo su igrice koje ja najviše mrzim od svega, zato što prosto postanu mi dosadne i previše kompleksne da ih igram, i onda prosto samo odustanem od ovoga, idemo tu. Tako, vidite koji sam pro, Kings Jovan the Pro. Kings Jovan the Pro, znači vidite kako rešavam LOL surprise ovu igricu, pogledajte. Lagano, lagano, pogledajte, ajde bomba, ajde, a neće bomba, bez veze, dobro. Ja mislio da će bomba da eksplodira, dobro, LOL surprise, oh my god, LOL surprise. Zanima me da li vi skupljate ove LOL lutkice, zato što znam da su jako popularne ove lutkice među devojčicama, ali i dečaci ih koriste, što je potpuno normalno da vam ja kažem, tako da nemojte, ako ste dečak i volite LOL, skroz je to okej, ali meni je ova igrica jako dosadna, ja ne mogu ovo više. Ne mogu, ljudi, meni je ovo dosadno, ali ima još nešto da se radi. Znači, ne mogu više, nervira me ovo. Nema ništa da se radi. E, znaš šta, ova igrica je jako... Čekaj, a šta je ovo? A šta je ovo? Aha, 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 šta je ovo? Ju, ko je ova? Color outside lines. Add water for another surprise. Okej, evo, sad ćemo da prolijemo vodu na nju. Ajde, ne, pije vodu. A, pije vodu. Dobro. Okej, now available in photo mode. Molim, congratulations. Molim, a evo, photo mode, ju, bože, šta je ovo, oh my god, okej, znači ovdje kao, mogu da slikam svoju LOL, evo, vidite, evo, dobil, evo, Maša, evo, mogu da iskinem kosu, ne mogu, LOL lutkica, evo, sačuvaj u galeriju, može, stavit ću kao pozadinu na telefon, evo, idemo u galeriju, choose wallpaper, evo, evo ljudi moji, evo, odmah ćemo da stavimo, evo, set boat. Pogledajte sada, evo, moja LOL pozadina. Da li vam se sviđa moja LOL pozadina? Obožavam LOL lutkice, oh my god, LOL. Okej, sljedeća igrica je, nemam pojma šta, evo, neki novi poklon, dobro, evo, joj, pogledajte ovu, znači ovo... Znači, LOL je za male devojčice. I šta mala devojčica može da vidi od ove bebe? Bukvalno izgleda kao jedna obična, najprostija, laka moralka. Pogledajte, pogledajte, ona, koliko ovo dijete ima godina? 5 godina! 5 godina, ljudi moji, pogledajte, izgleda, znači, ja ne mogu, izgleda kao... Ja ne znam, ja stvarno ne znam, znači, nebitno, uglavnom, ajde, LOL surprise, ajde, evo je loptica, evo, to su te popularne loptice, ajde, ajde, ja ću dobiti lutku, joj, vidi, oh my god, lutka, dobio sam kraljicu pčela, joj, što je slatka, jej, evo, vidite, dobio sam poklon, jaj, čao, uvidi, mogu da je mrdam, kraljica pčela, dobro, okej, ajde, možemo da je stavimo ovdje, ne mogu, a šta je ovo? Ok, mogu da je stavim da sedne, evo vidite, sedi. Joj, vidite, ima mini igrice. Ajmo ovu prvu mini igricu, ajde. The BB World Squares. Molim, answer correct. Or, aha. Da vidimo, znači ovako, detelina i emoji, da li je to loša sreća? Jeste loša sreća, da, detelina i emoji, lucky devil. Ne, nije. Oh my god, knjiga plus ova glista, book smart, ne, nije, book worm, zato što worm je glista na engleskom, tako da, ne, ovo je neistina, book worm, tako je, ovo je mic i ovo je kao štiklirano, kao check, i ovo je mic check, da, ovo je mic check, košarkaška lopta i zvezda, sport star, da,
Sportska zvezda, jeste, okej, okay, oh my god. Okej, okay, eto, završio sam, dobio sam 21 dijamant. Jao, blago meni, 21 dijamant, lol. Evo, dobio sam neki poklon, 21 dijamant, dobro, šta je ovo? Joj, mogu da otvorim još jednu kutiju, pogledaj reklamu, ma neka, čekat ću. Ajde, šta je ovo? Lupa, ajde, šta je ovo? Aha, kruna, eto. A, kruna i trebam da nađem još nešto. Dobro, ajde da, šta je ovo, ovo je kao bojanka. Joj, neću da bojim, ja ne volim bojanke, iskreno, to mi je najgluplje od svega, ajmo ovo. Izaberi temu, koncert, ajde koncert, ovako. Joj, mogu da oblačim svoju LOL lutku. Oh my god, LOL lutka, oh my god, pogledaj, šrajka pose, evo šrajka pose, oh my god, evo, vidi, oh my god, LOL, evo LOL, oh my god, šta je ovo? Oh my god, vidite, evo LOL lutka, oh my god, superstar album, joj vidite, album za sličice, ne mogu da idem na sljedeću stranu, okej. Okay. Sada ćemo da sačekamo ovu kuglu i onda idemo na sljedeću igricu, oh my god, ajde da dobijem neku dobru lutku. Ok, ljudi, sljedeća igrica je, ako sam ja dobro skapirao igricu koju mogu da pravim svoj LOL film. Welcome to LOL Surprise Movie Maker. Jeste, da pravim film. We are going to have so much fun making movies together. First, let's jump in, make right now. Ok, ajde, pravim svoj LOL film, ljudi moji. Mikrofon. Ok, ajde, LOL, ovako da vidimo. Tap to find your favorite BB. Šta je BB? Tap to record. Ok, ajde, čekaj, evo. Evo ova beba i evo ova beba. I bit će kao drama, evo ovako. Da vidimo, nemam ništa ovde. Dobro, nemam ništa, pa šta da radimo onda, čoveče? 3, 2, 1. Oh my god, šta će da rade? Ok, ljudi, predstavlja vam moj LOL film. Šta će da rade? Ti si jedna obična klošarka. Oh my god, nisam, ti si klošarka, vidi, imaš naočale, mrš. Ej, nemoj da me udaraš klošarku jedna, prtnuću ti na facu. Ha, ti si beba, ti dalje sereš u gaće. Ha, nisam ja beba, vidi na šta ličiš. Ti izgledaš kao laki moral. Mama ti je laki moral. Oh, ne vređaj mi mamu, klošarko jedna. Ti si klošarka, mrš bre, mrš ti. Klošarko, čao, mrš. Ovo je bio najbolji. Ne, opet si došla. Ej, slušaj, hajde da zakopamo ratne sekire. Pa ne znam baš. Slušaj, ti se meni u stvari sviđaš. Molim? Da, odvijek sam htjela da te poljubim. Joj, ali mi smo maloletne. Joj, pa dobro kad porastemo. Može, kad porastemo bit ćemo u vezi. Da, jaj. Okej, evo da se držimo za ruke. Ljubav pobeđuje. Oh my god, vidite, mogu da nazovem svoj film. Oh my god, ajde ovako. Drama i ljubav. Drama i ljubav zato što prvo, na prvom, prvom, u prvom delu imamo dramu, a onda ljubav zato što ova priznaje njoj ljubav. Ljudi moji, ovo je bio najbolji LOL film koji ćete ikad videti u LOL istoriji. Znači, na početku smo imali kao dramu, šta će se desiti, dve prijateljice, gotovo, i na kraju rasplet. Ona je zaljubljena u nju, bukvalno fenomenalno. Eto, tako da mislim da bi to bilo to i za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite, bukvalno ova igrica je mnogo ova za filmove. Ako želite da snimim još neki video gde pravim LOL filmove, ali po vašim idejama, znači vi meni da zadate temu i ja onda napravim film o toj temi, onda obavezno lajkujte ovaj video. Ovo je zapravo bilo jako zabavno, iskreno vam kažem, ova zadnja igrica je bila prezabavna, tako da zabavio sam se, nadam se da ste se i vi zabavili, i da, to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem videu, pozdrav!